Ja, jag var vid Kribitse på det. Jag vill inte vid den. Och så att ni.
restorane. Sebastião. E calma, meu. Vidi, čoveče, on će napadne, beži. Nemoj ti da radiš razbiće staklo. Pa vidiš da je udario, pa hoće da napadne labud, kako ne znaš to? Napadne me, čoveče. Nemoj ti da radiš razbiće staklo, ne bože. Pomeri se od njega. Pomeri se od njega, kad ti govori malo. Čoveče, prepade me. Vidiš se ljudi, na seri su majče ljudi. Da ti pitimam. Idiote jedan. Prepade me. Prave da bi ovdje još. Ajmo kući samo. Ajmo dva još ona. Na proliču grinjak. Po blesu. Na proliču grinjak po blesu. Kao blesu, kaže. Proliči kraj nas. Ko? Ko? Pa papagaj. Kokice, gdje? Mali kokice. Ovo će da nas napadne ovi petlovi. Sada bežimo, ti u sreme ili nešto. Ona je pokaza zadnjicu. Idemo vamo slona da vidimo ovo, da? A, da, da, da. Snimaš? Da, sve snimamo. A? Snimam se. Snimaj. Pokriti. Je, bebe te. Da, puta se publike. Kaže publika to. Ne, evo i. Pa vidim, ja se zato. Dobro, mislim. Zato su svi skupili. Eja. Još kako se ne puta. Što? Što je nikako nogu prekrstio. Izgleda kao pivo. Izgleda.
Evo, i ko će bi da nije takav rov? Napravljen. Kuća. Da je. Da, će pisu. Da. Prija. Gle ovog. Uvijek. Nema baš toliko blizu, a to može da prsne nešto, da pljune ili to. Hoće ga znati šta mu je. Malo tebe. Ja se kizlam ko će ga znati. Thank you.